Zdravo, dobrodošli u novu emisiju. Sada ću vam pokazati ko glume u ovoj seriji. Ova serija će biti na 2-3 dijela jer ovaj editor ne može toliko dugo snimati. Pa počnemo. Tako, znaš, hoćemo se srediti. Hajde, idemo. Samo ne smemo koristiti Karlinu šminku. Karlinu? Da, to je Karlinu šminka i odjeća. Ma nema veze, neće ništa škoditi. Hajde, idemo. Pa nećemo i puno potrošiti stvari. Ne, samo ovo licno. Ima ona još dosta. Zar nismo uzeli sve u njenom ormaru? Ne, nismo. U redu. Idem ići liftom i zatvoriti ormar. Važi. Idi gore. Zatvorit ću mi ormar. Sad pomozi mi. Okej. Okay. Ova televizija je sjajna. Idem pa kolačiće. Šta? Idem pa kolačiće. Evo su kolačici. Ja budala. Karli, stani. Molim, šta je? Karli? Gdje šta je? Što paničeš? Nema moje odeće i moje šminke. Kako to nema? Nema, nestale su! Joj, što da radim? Provjeri opet ormar. Važi! Kako lako žene gube stvari šminke. Svašta. Haha, bedno ne gledaš i ti. Jedva čekam ići na bal i ja. Neće smetati, neće. Što da radite vas sve? Ništa. Gdje ste pošli sa mojim odjećem i mojim šminkom? Nigde nismo pošli. Skidajte to odmah sa sebe. U redu. Brže. U redu. Pa očigledno da nam Karli ne da da odjećemo njenu odjeću i šminku da se šminkamo. Da, hajde skinimo. Da, ništa od bala. Ništa. Oh, mora daj. Hej, ne nam sad da priča. Šta je bilo? Duga priča. Dobro, ćao. Mila, Tila! Šta je? Mila, Tila, objasnite mi zašto su uzimali našu odjeću, moju odjeću i šminku. Hteli smo da idemo na bal. Eto, zašto? Ah, sram da vas bude. Pa izvini, molim te, imamo i mi pravo, ti si nam rođena sestra. Mila, ćuti! A ti, Tila? Šta je? Idem se spremiti, ja idem samo na bal. Boli me. Šta te boli? Leđa, pala sam! A. Bože, si normalna. Jesam! Ti? Što pa sam besna na vas dvije? Tila, da li bi ti dala nju nešto? Pa, bi. Ti, Mila, bi. Nastavit će